Na ovogodišnjem sajmu knjiga iz štampe su izašle 4 slikovnice iz edicije Kada su mali veliki izdavačke kuće Pčelica, čiji je autor Nikoleta Novak. To su knjige koje se bave različitim problemima sa kojima se deca susreću, ali i odrasli. A problemi se rešavaju kroz zamenu uloga. U stvari u ovoj ediciji deca su zrela, ozbiljna, vide gde je suština problema, a odrasli se sa njima suočavaju. Tako da recimo deda je zavisnik od kompjuterskih igrica. Onda deca vide problem i pokušavaju da se njim problem reše. Onda mama se plaši zubara, onda komšinica ima predrasude o kućnim ljubimcima. Tako da, baš zato što je deci bliska ta zamena uloga, vole da se igraju na taj način, mislim da će im se ova edicija dopasti. Junaci ovih slikovnica su sestra i brat, Nađa i Vuk. U njihovim životima sve bi teklo savršeno da nemaju ponekad vrlo nerazumne odrasle osobe oko sebe. Deci se za sada, ova koja su videla knjigu, jako dopada, uključujući i moju decu, baš zato što one su i mene inspirisale, jer to je bila česta naša igra. One meni kažu, mama, ti si bebica, a mi smo mame. I onda, baš zato mislim da će generalno biti dobro prihvaćeno od dece.